Ajde. Boki, ja te tako zovem, drag si mi Drčko. Završena još jedna sezona. Stefan i ja smo se potpuno razumeli, sve ste uložili, igrali dobro i u jednom trenutku je podignut zid. Vi ste bili sa one strane, sa ove strane neki drugi. Ipak ovi momci, ja gledam kako ste završili lepo uz osmeh, tako da i Stefan je rekao da nećete ostanete, da ćete pokušati iduće godine ako neko dozvoli. Tako je, nismo brzo zaboravili to što se dešavalo. Htjeli smo do kraja da igramo dobro, da stvaramo još bolju atmosferu, to se i desilo. Evo, danas smo završili sezonu sa pobedom, kako i treba. Završili smo sezonu, mislim, na četvrtom mestu, druga godina za redom. Smo u vrhu tabele, sigurno je da ćemo i naredne sezone da gajemo ambicije, na kraju krajeva što ne i za sam vrh. Sve, malo pre smo konstatovali, vi balkanski imate pravu organizaciju i po fudbalskim vrednostima i organizacionim zaslužili ste da budete u samom vrhu. Neko je procenio da treba bude ovako kako je bilo. Verujem da ima snage za dalje. Klub stoji, grad stoji, dobar ambijent, dobra atmosfera. Nadam se da će biti neke saradnje tu možda sa Radničkim, s nekim, da se još malo pojačate, pa iduće sezone iz inata, po Bogu, ako je moguće. Tako, uprava vredno radi, već smo i krenuli da se trudimo da dovedemo neka pojačanja. U pregovoru smo sa nekim igračima. Kao što ste rekli, sigurno da i naravnu sezonu pucamo na sam vrh, pa sad, Bože moj, što se tiče Radničkog, ja iskreno želim da ostanu u ligi, eto, još ne znamo šta se dešava. Nigde ne znamo šta se dešava. I što da ne napravimo jednu saradnju, pa ako je moguće je tamo neki igrač, ja mislim da je Tanas Korajić odlična, da kažem, priča za svakog fudbalera, dobra atmosfera, dobro se radi. I što da ne, ko ne može tamo da se izbori, što ne bi došao kod nas u klubu. Tako je. Ozbiljna mesna zajednica, ozbiljan klub, predsednik izuzetno vredan, upravu imate, vidim da su ljudi uvek tu sa vama za vreme utakmica, tako da idemo dalje. Idemo. Idemo dalje. Stefan kaže na prvo mesto iduće sezone. Tako je, nadamo se. Srećno. Hvala.